Nimm Ruby. Ja, Путко прижди. Путко. Я руби. Спрятно. Да, ты не знал, что я сказал. Šta ima? Šta ima? Dobro. Šta ima? Dobro. Sila bio, ej. Jel se štucalo ovih dana? Ne, ba jebi ga, ne znam. Ja, tu je sedmi, to je jedan, tu. Eto nas tamo. Ja sam brane sa nešto malo za mnom. Kako ide kamerman? Ide. To je kod tebe. Yeah.
Ja,
Thank you.
Jeha!
Dajte vam dva samca! Dajte vam dva samca, imaju četiri pića mali!
Koliko je star gore? 10 godina. Niko njima pinkao. Neće, ko tadi je. Tadi je. Sam ranca gledao kad je na Romaniji. On je naj... Uzjekani vranac. Moje dobro. Buravi i nešto ko ima te konja, ima ko kad se ima malo bure. Samo što ih. Još ćemo gdje. Hoćemo li još jedan dati? Hojde. Kako ne koste ni ima? Ima, ima. Gdje tu je, gdje tu je, nima šta. Gdje su oni Dragane završili tamo? Furman. Otišli su još gore. Una trojica ruka i još. Šuka je ovdje, valjda je Božo, oni su ovdje su još. Ima još tu ruku. A ovdje ovaj ruk imao što? Ima i ruku. Pa ćemo ići izvući? Pa ćemo. Drugi dan. Kad oladiš pivu, moriš tako ono. Prekrstiva se i blizu je. Laga. Sretno, momci.